jesam za ostavljanje. Ja sam iz Srbije, kaže meni... Pa nisam ja ko ti, brate. Pa ja sam iz Srbije, pričao. Dobro, ne, što je to mora kad popije? On je mene ujao prvi. Kakav sam? Šta je po stanu? Pa što, što? Dobro, evo pravo, evo Alex te popio, posle pio jedan kilo. Gde moli, evo ti? Što je? Nemoj sad ti meni. Ja sam iz Srbije, ti si iz Bosne. Čemu je problem? Odakle si ti? Kaži, možda ne znam. Odakle si? Odakle si, ajde. Neću, deki. Odakle si, ajde. Pa reci mi. Ne, ne razumem. Kaže meni, Lux, šta ti imaš bosanska seljačinu? A da, nemoj zajebava da ti to rekao. Majke ti. Nemoj mu ti, pusti ga. Ma što radi to nime? Aj, pusti ga, pusti ga, iskuliraj, molim te, iskuliraj. Aj, molim te, iskuliraj. A što sam uradio ja, da mi to kaže? Iskuliraj da ne bi ja ušla u problem. Aj, molim te, zbog mene. Izvoli mene. Izvoli me. Izvoli me. Molim te. Nema veze. Tebi smiješno, ja. Ne, nije mi smiješno. Jel ti smiješno da li vaću? Zaboravim šta ti rekao, nije mi smiješno. Ali ja ću se posveđa s njim šta smo napravili. Upropastit ćemo cijelu žurku. Ajde, pusti ga. Šta si mu rekao pa ti je to rekao? Ništa! Ništa. Možda je zavidan zbog neke djeva. Zato što smo mi imali para i alkohola. Zato je zavidan. Evo, može zbog toga. Ajde, pusti ga, iskuliraj se. Pusti. Si ti pijen? Pusti. Nisam uopšte. Pa vidim njegove reakciju kada je pijen. Faci je kao... Može. S njim da onda pičem kod pijene. S kim? S Dino. Ja mislim pijene muškarce, ništa gore na ovom svetu pijene muškarce. Šta? A ne, ništa. A jesam ništa rekao? Ne moraš ti ne rekao. Pusti ga, nek dobaci šta će. Jesam ništa rekao, evo ti mi reci. Evo ako, ti mi napuši, ti si brate... Nisam bio tu. Ti... Ali ti kažem... Ne pusti. Evo, pustit ću, evo. Slušaj, nemoj mene da prevaće, ako ti da napravi sranje sad, odpuši one pa nadalje. Ne, evo, pustit ću, evo, pustit ću. Evo, pustit ću. Ajde, da ne bi ja ovdje... Evo, pustit ću, evo. Po deseti put ću pustit, evo, pustit ću. Evo, pustit ću, pa i dalje me vređajte tako kako treba. I sutra isto, kad bude, pa mi sutra, i ti mi sutra jebi mamu bosansku, slobodno, evo, slobodno. E, ko ti jebao mamu? Eto, slobodno mi je... Ja ti ne jebio mamu nikad, pa ti znaš. Pa nisi ti, ali evo, pošto ima ljudi koji mi jebu mamu bosansku večeras, ko? I oni ostali svi šute, tako i ti ko? Sutra. Ko? Sutra kad se napiješ, slobodno mi jebi mater, ja ću šutit. Brate, ja ne pisujem kad se napijem. Ja ću šutit. Ko ti jebao mamu? Ko ti jebao mamu bosansku? Ko ti jebao mamu? Ko ti jebao mamu, pitan za... Ne, evo ja ću šutit, evo ja ću šutit. Pitan još jednom ko ti jebao mamu, da ja njemu jebe mamu. Ja ću šutit. Od idemo u sobu da jebe majku... Nije lijepo to, Lux, nije lijepo. Lux, nemoj da... Nije lijepo. Lux, nije fino, iskreno. Nije fino. Fino smo... Nije lijepo. Šta? Ako si mu. Šta? Psovao mamu. Rekao sam seljačka, bosanska seljačina. Bosanska seljačina. Ja sam srpska, i u čemu je problem? Znam se to. U čemu je problem? Rešiš. Što je isto? Pa ja sam Srbin, ti Bosanac, u čemu je problem? Dobro, brate. U čemu je problem? Isto ajde. Smo govno, braćo, sve. Naravno, i u čemu je problem? Da. Ne, ajde, samo se... Daj, nemoj se svađati, moći se svađati. Raspali, u čemu je problem? Raspali, odjebi. Odjebi od mene. Po, hajde udari ako smiješ. Hajde udari pičko jedna ona ustrana. Nemoj se svađati, ljudi. Hajde udari nacionalisto jedna, udari ako smiješ. Pičko jedna nacionalista. I tebi ti govorim. U što sam ja uradio? Znam, ali zbog toga. Što sam ja uradio? Što mene napadate svi? Ja te nisam napao. Dobro, smiri se, ja te smirim. Što mene svi napadate? Što sam ja uradio? Ja te smirim, ja te ne napadam, ja zbog tebi. Nisam ga vređao! Nije ništa nije. I? U čemu to? Ništa nije mislio vaš. Ko je to vređen? Ja sam iz Bosne. Nije, ništa nije mislio na to najjače. Nije mislio na to najjače. Ti ljublju. Nije to vređenje. Ne draži da se biješ. Aha, ne može on se bije sam. A ne... Ne može, mogu sam da se prebiješ. Mogu ovi momci u ovim kostimima da probaju. Bravo. Ovi kuro se... Ajde, pušime, kako piješ? Sve je izbrišeno. Sandra! Sandra! Otvorna sam uđe. Otvorna. A što ovo? Otvorna, zato. Zato. What? On, e, pa jel čujete vas dvojica da on vama prijeti? Jel vi čujete? Jel vi čujete da on vama prijeti?
Jeste vi to čuli? Jeste vi čuli da on vama govori kao mogu vas kao gumicom obrisat, vas dvojica, evo pusti mene. Ja kriv onda, ja. Seljak onaj jedan. Jes čuo, jeste on brat čuo je sve. Ja kriv onda, ja. Kakav seljak, ljubomoran što mi imamo pare, imamo alkohola. Jedini razlog. O što sam ja uradio, a čorba? Jesam išta odgovorio? A ja seljak šutim, ja sam šutim, isto da slušam Đedovića, da im jebe mater svima, ja šutim. Janjuš, Deniz, zove Janjuš, kaže kapija. Marko, jesam ja ište uradio? Nisi ništa. Da popravim. Pusti me, izvini, ajde. Pusti me da popravim. Znaš kakav je on kad... Dobro. Izbjeguo sam. Jednom samo kontriraš i... I šta? Ja otišao, pobjegao, ja otišao u pušion. I on došao sad opet malo pre isto govori. Ti znaš kakav je on kad popije, da... I treći put me gurno, odbio sam na zid, završio. Znaš, Na tebi sad dođe, znaš kako se ti osjećao kad ti neko kaže ustaška seljačina. Znam ja to. Kako bi se ti osjećao? Aj reci iskreno. Sve to stoji. Reci iskreno. Sve to stoji, ali pošalješ ga u pičku mater i onda odeš na svoju stranu. Ja bih u pičku mater, hoćemo na svoju stranu i kraj priče. Paz, Marko, ja nisam rekao ni muš u pičku mater, ošao sam na svoju stranu. I on došao opet. Da, ali ti misliš da mu trebaš udarat na grižnju savjest, da mu kažeš, nisi trebao, ili da mu to vrijedi šta sad u ovom stanju, ili mu vrijedi njemu šta na savjest da mu udaraš? Na njegovu savjest koju očigledno i ovako nijema možda. Ali ti vrijedi šta? Ne vrijedi, druže. Ovo je četvrti put. A jebi ga. Jebi ga. Dopustiš ili ne dopustiš? Ja sam takav, imam takav stav, ja ti ne dopustim da... Kad te pošaljem u pičku materu, dajem ti zapravo da i ti mene pošaljem u pičku materu, ali kada ti neću na... Četvrti put da me neko šalje u pičku materu, u bosansku. Četvrti put. Kog boli, bre? Kog boli, kurac, svi smo ista govna. Kog boli kurac jebote? Se tučete oko najglupnijih stvari. Bolje da se pobijem oko tog da li Mihić ugro budžet ili je Zmag ukro budžet, nego da se pobijem oko tog jel sam iz Zagreba ili Žepče ili iz Bosne ili iz Hrvatske. Kog boli kurac jebote? Pa ne, ne kažem. Pa zato što ste retardirani. Pa debil ti. O, e, Ana. Pa ne daš koji glup lijebote. Fran. Jebo vam pas mater. Pa ne vama, nego svima koji pokreću te teme iz Žepče, Zagreba, iz Sarajeva, iz ovog, iz onog. Ko jebe mater, bok te jebo. Ne, bok te. Slušaj. Svi smo tu ista govna jedemo. Mi to ne svađamo. I on jede ista govna i ti jedeš ista govna. Svi jedemo ista govna. Svi! Ne samo ti. Ti, on i ja i on. Svi jedemo ista govna. Ajde, okej, jesi završio? Pa jesam. A mogu ti nešto reći? Velika je razlika kad ti kažeš meni. Puši kurac, ko te jebe i Žepča, to je veliko. Ali nije to ti da meni kažeš ko te puriš, puši kurac iz Zagreba, iz Hrvatske, ja bi ti se zvrišto. Jesi ti pio? Pa ja bi ti se zvrišto ovdje. Jesi ti pio? Jesu kako. I ja sam pio, bilo me kurac, ko šta kaže. Čovjek mi govori,
Puši. Kog voli? Ti prvi ujeo. Si ti prvi ujeo. Dosta bre, ne. Da bi te razbilo. Slušam sad. Ne, ne, ne. Da bi te razbilo. Razbilo bi te. Kog voli? Ej, ali slušaj me. Slušaj me, kto govori? Ja govori, ej, a ti smutio bi te šaka, ma upio bi te. Dosta, ajde više. Ušišao bi te načalavo, ne znaš. Ušišao bi te načalavo. Grle, drži. Ma, ušišao bi te načalavo. A vi ste idioti. Vi ste idioti. Dobro, i ti zaustavi se. I ti začepi, začepi, začepi. Vređo me na načalavo. Ja se mi to ne želim još da... Dobro, izvoli. Me kod... Kupit ću ti novo oko. Taman su otišli. Tamo ti. Ne ti učeš. Aj, bježi tamo. Dosta je dalo. Luk, sad bježi u krevi. Ajde, bježi ti. Zapamti, ošišao bi te načelo. Daj čuti. Pičko je jedna ona. Mene gledaj. Ajde ti pomeri sam kičku. Ne gledaj. Pa koga, ajde vedi me. Kog voli kurac. Ja uopće ne gledam na to. Ja njega provociram. Jel ti čuješ šta je on meni rekao? Kog voli kurac. Pusti, ajde. Šta je? Šta mi jebiješ? Mamu bosansku, a? Mamu bosansku, a? Evo, jel čuješ? Kaže on meni, mamu ti jebe bosansku, mrš, stoko jedna nacionalistička, mrš, mrš napolje, ubijico jedna, ubijico, narkomanu, dobro je da Lila rekla, narkoman, čuj, kaže on meni, jebe ti mamu bosansku, e, zamisli, zamisli debila, kakav si ti debil narkomanski, debilu narkomanski, zašto to radiš? Zašto to radiš? Jesam! Bosanac sam! I šta sad? I šta sad? Bosanac! Evo čuj, kaže, jebete usta bosanska! Nastavi, nastavi! Nastavi! Gdje, nastavi! I šta znači? Vi ste u gostima. Vi, mi, pa šta jesam? Okej, neću ništa, prijatelj, šta ti je, pa znaš da neću. Jesam, u gostima sam, i šta sad? Da mi jebeš mater bosansku, a? Zakuni se u majku da sam ti opisao majku bosansku. Jesi, pa sad svi su čuli. Neću ništa, pa neću. Rekao sam ti, jebim ti mamu majmunsku. Bosansku, ne majmunsku, bosansku. Seljačino nacionalistička. Zakunijem se u majku, evo. I šta sad? Seljačino nacionalistička. Seljačino. Nadam se da je produkcija sve čula. Ja se nadam kako si lažao. Ja lažao, pa svi čuli. Kakav si ti? Kakav si ti seljak, brate, da ti mene na bosanskoj... Jesam bosanac sam, i šta sad? Jesam, evo, bosanac. I šta sad? Šta sad? Jesam bosanac. Ne, bosanac sam, i šta sad? A taj što ti isti podržava, on isto meni jebao mater bosansku, i šta sad? Ajde, Dino, ne lupaj. Jel nisi? Pomeri se. Molim te, ne provociraj nikoga, brate. Ja provociram, prijatelj! Napio si se previše, druže, molim te, ajde. Ako te zavoli, jesi ti čuo svog prijatelja? Nisam te opsovao sad, nisam ti ništa ni rekao. Molim te, brate, nemoj ništa da radiš, brate. Šta si rekao? Molim te, samo, brate. Au, narkomanu, narkoman, ubico, ubico. Vi ste ono što sam ja rekao da jesam. Jesam odgovarao za ubico. Kad god se napiješ, brate, praviš ubico, ubico. Ja jesam bos... Šta? Šta? Ajde da čujem, ajde da čujem. Šta? Da čuš. Opet mi kaže, bosansku mi majku jebi! Nema potrebe za tim ljudima. Nema potrebe za tim ljudima. U čemu je problem što sam ja bosanac? U čemu je problem? Je li problem tu što sam u realtiju i što sam bosanac? Kure su majku i laže, sestra mi moja. On kaže da je rekao majmu. Kažeš da rekao majmusko, a da ti pogreš čudan... Krve je hitno! Ja bih to jedan rekao. Ja se ne svađam! Niti ima ko da se bije. Hoće se zabijati? Neću. Naravno da, ja nisam tamo. Ali, prijatelj, stani. Ne mogu trpit više. Neću. I ne želim. Evo, neću. Ne želim. Nemoj da te nacionalističke stvari da neko govori. Ako sam ja dve godine iz Hrvatske tu, nisam se osjećao ugroženo nacionalistički. Kog boli kurac? Ja se osjećam, iskreno. Ja se osjećam. Pa ti si dio, daj siđi dolje. Ovo je četvrti put. Neću, četvrti put. Ja se nisam osjećao. Da se pije. Ja pošao neko da se pije. Mateja! Prijatelj, evo, prijatelj, znao. Ja nikad u životu neću ni s kim da se udaram. A ti si pička jedna ona. Ubi, narkomanska pička, evo. Jesi čuo? E, slušaj me. Jesi čuo? Ako se ja nisam osjećao ugroženo, onda se ma
makni dole kom. Ja se usjećam odgrije. Pa zato što si ovaj četvrti put. Pa zato što si dio, taj samo čini dole. Ovo je četvrti put. Siđi dole. Neću. Pa idiote, nećko. Dino. Osjeća se kao groženo. Dino. Kog voli kurac? Evo, evo, pita, pita njega. Halo? Nije. Ja moram da se smije. Ne držim ja, koga držim? Znaju momci da ja nikad u životu neću napraviti problem. Evo siću, i šta sad? I šta sad? Pusti, pusti ljudi. Čeka, evo, evo sišao, i šta sad? I šta sad? Čovjek mi izvređao na nacionalnoj osnovi, i šta sad? Trebam žutiti, jel?